Gradonačelnik Pirota Vladan Vasić je u svom kabinetu razgovarao sa predstavnicima Slovenije koje su u poseti Pirotskom okrugu. Ovom prilikom izrazio je zadovoljstvo povodom posete ambasadora Slovenije Damjana Berganta i predsednika opštine Sevnice Srećka Ocvirka i istakao da će ova poseta izuzetno doprineti mogućoj saradnji grada Pirota sa predsedavajućom zemljom Saveta Evropske unije Slovenijom. Ja mislim da će ova poseta izuzetno biti uspešna što se tiče grada Pirota. Vidjet ćemo da li možemo da sarađujemo na nekim projektima, ali se radujem da, kao što mi je kolega rekao, posle 40 godina su posetili bratsku opštinu Babušnica, dakle, treba raditi na obnavljanju tih veza, a mi smo naravno zainteresovani da u saradnji sa ambasadom takođe imamo neki grad u Sloveniji sa kojima ćemo dobro sarađivati. Po meni od Slovenije i od rada u oblasti industrije, u oblasti razvoja tehnologije i u oblasti saradnja sa fondovima Evropske unije može mnogo da se nauči. Vasić je dodao da očekuje i moguću saradnju u IT sektoru i da je ovakva vrsta saradnje u gradu Pirotu dobrodošla i više nego poželjna. Ambasador Slovenije Damjan Bergant je izjavio da ovakav vid razgovora može imati samo pozitivan uticaj na bilateralnu saradnju, kao i da Slovenija podržava Srbiju na njenom putu ka Evropskoj uniji. Ja uvek kažem da saradnja počne i na lokalnom nivou i zato smo veoma zadovoljni da smo došli zajedno sa gradonačelnikom Sevnice ovde u posetu, jer ovaka saradnja na lokalnom nivou može da daje samo dobre rezultate i saradnji na državnom nivou. I naš posao nije samo da sedimo u Beogradu i da radimo na međunarodnim odnosima između dve zemlje i regionalno, nego i da posetimo i druge krajeve Srbije. Veoma sam bio iznenađen kad sam juče prolazio ovde po gradu Pirot, kako je sređen grad, kako je gotovo da se brine o zaštiti životne sredine. Vidim da se otpadni materijal separatuje, znači ide za neke vrste korak dalje, toga je nešto ovako još nisam video u Srbiji. Predsednik opštine Sevnica Srećko Ocvirk govorio o saradnji Sevnice i Babušnice koje povezuje fabrika Lisca, čije se sedište nalazi u ovoj slovenačkoj opštini. Opština Sevnica ima iskustvo 40 godina natrag se pobratila sa opštinom Babušnica zbog gospodarskog privrednog interesa. Lisca Sevnica ima obrat u Babušnici koji dobro radi. Ovo sodelovanje počinjemo na novo da vidimo kako ide privredno sarađivanje i na ravni lokalnih zajednica imamo slične probleme. Sa sličnim problemima se bavimo na različite načine i dobre prakse iz Srbije u Sloveniji i Slovenije u Srbiju može se preneti neka iskustva koji može unaprediti i vaše i naše lokalne zajednice. Ocvirk je dodao i to da je oduševljen načinom na koji se rešavaju problemi u ovim krajevima, kao i da smatra da će se nakon ove posete unaprediti odnos između Pirota, Sevnice i Babušnice. Ambasador Bergant je nakon prijema posetio i slobodnu zonu Pirot kao i start-up centar.